Šta bi bio predlog broj 1? I rekli smo odavno, pre 30 godina, da ne može biti predlog ničija smrt i ne može biti predlog sećanje na nečiju smrt, ali možemo biti predlog mi i može biti predlog šta smo mi uradili da se ne desi ono na što nas je Zoran Đinđić upozoravao pre 20 godina, predlog broj 1. I ovo što se sada dešava po Srbiji, to je sazrevanje naroda, to je buđenje vas, tako da više nikada ne zaspite i više nikada ne dozvolite da se ova ili slična vlast ponovi. Kada ode Milošević, nikada više slična vlast, kogod od nas pokuša da ga imitira, već posle 5 minuta da ga prepoznate i da kažete, odlazi, dosta nam je bio jedan Milošević u 20. veku, ne treba nam u 21. veku niko sličan. To je ono što ste dužni sebi i svojoj zemlji. Te 2000. godine Zoran Đinđić je među svojim mnogobrojnim metaforama rekao i ovako, salo koje smo nakupili na mozgu i na društvu ovih 10 godina treba da bude skinuto da bi ponovo proradili mišići. I sebi to mogao da kaže i danas. A naše salo je toliko da ne da se nismo probudili, nego da nas ponovo u jutarnjim programima budi Vojislav Šešelj, predlog broj 2. Dođite zajedno da budete gost na našem štandu i tamo ću i Avdaloviću da poklonim jedan primjerak knjige Zvezdana Jovanovića. 2 paketa sam danas dobio i nosim ih u Novi Sad. Ovo je knjiga Sin slavnog generala Boško Jakšić, izdajnik srpskog naroda. Vodi antisrpsku akciju na svakom planu. Ali podržao je. Evo, pogledaj njegove tekstove. Šta je u ovoj knjizi? Ovde smo uzeli njegove karakteristične tekstove i komentarisali. Ali on je podržao Vučića i razgovore u Briselu. Neka 3 navodna ugledna pravnika, nemaju oni ništa od pravničkog ugleda. Vesna Rakić Vodinelić, Zdenko Tomanović i onaj Pajtić, kako se zvaše. Kažu profesor pravnog fakulteta u Novom Sadu. Šta oni znaju? Prvo, ova Vesna Rakić Vodinelić se bavila građanskim pravom, nema veze s ovim. Njen muž je ustašoid, jedan Vladimir Vodinelić. Šta zna Zdenko Tomanović? Čekaj, koji je razlog i Tomanovića i Vesna Rakić Vodinelić i mnogi drugi... Vesna Rakić Vodinelić je, otkad sam ja čuo za nju da postoji, na izdajničkim pozicijama. Dvadeset godina kasnije, prema izveštaju Freedom House-a, Srbija se nalazi na 16. mjestu zemalje u kojima je u posljednjih 10 godina zabeležen dramatičan pad slobode za minus 18 stepeni između Afganistana i Mjanmara. Eto, to je naš izveštaj 20 godina kasnije. Broj novinara koji je samo prošle nedelje napadnut, kojima je prećeno od dopisnika N1 iz Kragujevca Milana Nikića preko novinara Foneta protiv drugog novinara koji sedi u zatvoru, preko ne znam koga, do Marka Vidojkovića, sa koga smo uz pomoć Borisa Tadića saznali da je presenjen prošle nedelje. Dakle, to je naša slika, predlog broj 3, govore nam Marko Vidojković i Nenad Kulačin. Predlog broj 3. Dobar dan, pre svega, i hvala na pozivu i pozdrav iz Sigurne kuće. Tako kažem, posle dužeg vremena mi možemo da izađemo napolje i to moram da kažem da nas je PEN, međunarodni PEN, upozorio nikako da ne govorimo gde smo tačno, da u Srbiju dolazimo što ređe, jer ja želim neke epizode Dobar loš zao da snimam i u Srbiji. Kada dolazimo u Srbiju, treba da pratimo određeni bezbednosni protokol, a ovde treba da se čuvamo, tako mi je rečeno, bez obzira na to što smo zaštićeni, kao da smo u Srbiji. Tako da oni su shvatili to veoma ozbiljno i ponavljam opet, stručna lica su zaključila da
meni ne preti opasnost od nekih random manijaka, nego je situacija u kojoj se nalazim, za situaciju u kojoj se nalazim, direktno odgovorna država. Pretpostavljam da će biti neka ponuda države za policijskim obezbeđenjem, što apsolutno ne prihvatam ni pod kojim uslovima, jer ja ne želim da, da me čuva neko, da me prati, ja želim da živim normalno i da radim svoj posao. Ja mogu da se zamislim da se vratim u Srbiju kad bi ona bila ponovo demokratsko društvo u kome se vlast menja demokratski na izborima i u kome mogu normalno da komentarišem vlast bez straha za život, kao što je to bilo od 2004. kada sam, da kažem, postao javna ličnost zahvaljujući Romanu Kandže, pa do 2012. Bio sam vrlo oštar prema takozvanim demokratskim vlastima, ne takozvanim, nego to su u odnosu na ovo bile potpuno demokratske vlasti, čak i Vojislav Koštunica. Pa, mi ništa nije falilo. Kad ujutru ustaneš, Nenade, da. I sad treba da izađeš i upališ auto i da ideš na posao. Da. Marko mi kaže, pogledaj ispod kola. I kaže, ne znam da se pogledaj. Rekao, Marko, neću da živim u toj paranoji. Neću tako da živim. On kaže, pogledaj, brate, zbog mene. Pogledaj. Od 2013. kad sam na jutarnjem programu jedne televizije s nacionalnom frekvencijom ispričao svoje viđenje zašto postoji SNS i kakav je to, šta nas čeka u narednih 10 godina, od tog trenutka se nalazim na crnoj listi. I onda je godinu za godinom bilo sve gore. Da bi od 2021. 20. u stvari kad sam objavio roman Đubre, posvećen Đubretu, koje, u kome se Srbija davi, od tog trenutka je to postalo bukvalno neizdrživo. Ja sam očekivao represiju i odmazdu, ali da će to biti toliko odvratno i da će se odnositi na moju suprugu i da će moja majka morati da stavlja blindirana vrata, to već nisam baš očekivao. Posebno je tu strašno to što je meni majka napadnuta u Boru, žena od 80, blizu 80 godina, napao je pijani član SNS-a i rekao da joj sina treba obesiti. Tako da, kada su oni to videli, oni prosto nisu mogli da veruju da je to moguće i da niko ništa tim povodom nije odreagovao. Da, ovih dana se mnogi podsjećaju na nešto što se zove činjenica, a to je da su mediji bili najslobodniji između 2001. i 2003. I nikom nije padalo na pamet da radi ono što se danas radi. A predsjednik Srbije danas se neviđeno šokirao ko se to usudio da ta nacionalnu frekvenciju televizije N1 u Bosni i Hercegovini. E pa sad zamislite, ako se toliko šokira da se nekom to pao na pamet u Bosni i Hercegovini, koliko su naivni oni koji veruju da bi N1 ili Nova S mogli dobiti nacionalnu frekvenciju u Srbiji. Hajmo da vidimo. Dakle, Brat Blizanac u predlogu broj 4. Samo da objasnimo ljudima koji ne znaju čemu se radi. Dakle, televizija N1, ova najgora pljuvačka, hejterska televizija, tajkunska televizija, Šolakova televizija, dakle, koja svaki dan 24/7 jedino što radi, ruši Srbiju, napada predsjednika Aleksandra Vučića, ta televizija je dobila, njena podružnica ili filijal, kako se to kaže, ne znam ja, je N1 u Sarajevu je dobila nacionalnu frekvenciju na nivou Bosne i Hercegovine. Presudni glas na N1 u Bosni i Hercegovini, dakle i u Republici Srpskoj, dobije nacionalnu frekvenciju je glas Srbina Draška Milinovića. Srbina iz Banja Luke. Imao istaknute funkcije. Ali... Čekaj, kako to? Ja se čudim pa se pitam, ako dozvoliš, ako smijem to da kažem, na Happy televiziji, ne znam kako vam je. Da li to znači da je i Dodik zapravo, ja nemam ništa protiv Dodika. Odlično smo odnosima, podržavam ga. Na svim izborima Informer, Vabank podržava politiku I borbu Milorada Dodika za očuvanje Republike Srpske. A otkud mi znamo kakva je to trgovina? Čekaj. Pa koja bre trgovina? Bre? Neka je trgovina. Ti daješ trgovina? Aha, hoćemo trgujemo. Pa sam juče vidio njihove reakcije iz Banja Luke, nekih tamo botova, koji kažu to je RAK sam odlučio. Majke ti, ma nemoj. O, regulatorna agencija za komunikacije. Sam odlučila. RAK sam odlučio, jeli? A vi ništa niste znali. A što ste dali frekvenciju baš N1?
koja ništa drugo ne radi nego napada i Srbe i Srbiju. Da li ste frekvenciju N1 koji non stop trubi o genocidu u Srebrenici? Čemu pričate? Da, govori se ovih dana iz početka i da je tekovina Zorana Đinđića 5. oktobar, da njega nije bilo, ne bi bilo 5. oktobra, a i uprko svim pokušajima da se kaže da toga nije bilo, da ono što pamtimo je da je bio 5. oktobar, da je smenio Milošević, da su postojali slobodni izbori i da se uspostavila smenjivost vlasti. Sve to više ne postoji. Tako da su i izbori za predsjednika Fudbalskog saveza postali još jedni izbori sa unapred potvrđenim rezultatom. I hajmo da zamislimo da ne ulazimo nikakvu politiku. Evo, imate dva kandidata i vi ste poslodavac i ova dvojica vam dolaze za posao. Kome biste poklonili poverenje, da vam nije naređeno, predlog broj 5.